naše drage gledalce. Plesnim numerama i recitacijama prisutnima na programu u Debeljači predstavile su se obe grupe mališana, oni koji predškolski program pohađaju u okviru poludnevnog i celodnevnog boravka na srpskom i na mađarskom jeziku. Publika u prepunoj sali Doma kulture Jožef Atila mogla je da uživa u plesnim izvedbama kao i u recitacijama. Meni je pripala čast da završim ovu školsku godinu sa ovom pripremnom grupom. Ova pripremna grupa je bila od vaspitačice Žuže, tako da je ona radila, znači počela je da radi sa njima taj vaspitni program. Evo sad ja sam sa njima protekla dva meseca od aprila. Ovo je baš velika predškolska grupa, znači ukupno je bilo 29 upisane dece. Moram reći da su pre svega ciljevi i zadaci dece priprema u školu i da jednostavno oni da budu spremni za školu i mogu reći da su oni to sve lepo savladali. Program je organizovan kako bi bio obeležen kraj školske godine, a mališani predstavili svoja umeća. Želim im sve najlepše, želim im da se lepo odmore i želim im uspešnu i pre svega lepu školsku 2018. godinu. Sada u toku jula meseca će pre svega naše zabavište biti dežurni objekat u julu mesecu, tako da iz opštine sva deca koji idu u taj celodnevni boravak, kojima roditelji rade i naravno koji su primorani da dovedu decu u zabavište, mogu u toku julu meseca da dovedu u Debeljaču. A u avgustu mesecu će biti centralni objekat otvoren za tu decu u avgustu koji žele da borave u zabavištu.